ljudi moji, sada ovako dok vozimo ovim prelepim putevima Srbije i krećemo se u pravcu i smeru ka Užicu, dalje ka Požegi i Kragujevcu, da se mi lepo ovako odjavimo danas od ove lepe, fine, sjajne avanture i da kažemo, ovo mi nešto svira, možda ima policija, i da kažemo da što se jučerašnjeg dana tiče, kad smo iz Bijeljine krenuli ovamo ka Bajnoj Bašti da uđemo u Srbiju, nismo imali nikakvih problema na bosanskoj granici, nisu nas zabranili da snimamo, nisu se ljutili što smo goli, dok na našoj granici sam imao mali problem, jer naravno nije trebalo da budem bez majice, bio sam go, snimao sam, ni to nije trebalo, ja sam sve to znao, ali jednostavno nisam razmišljao o tome u tom momentu. Nastavili smo dalje, ušli smo u Srbiju, moj plan je bio da idem za Perućac, međutim, kada sam ja video ono mestašce gde se inače završava kada je Drinska regata koja kreće iz Perućca, pošto ima više regata, ima i Bosanska i Drinska, kasnije kad sam upoznao ovog finog deku koji je inače mehaničar u penziji, on mi je ispričao, mislim, te stvari, da je tu kraj, tu gde sam ja bio, gde smo se mi upoznali, gde sam ja ostao da prenoćim, tu je kraj Drinske te regate naše koja kreće iz Perućca. To mesto kada sam ja video, ljudi moji dragi, ja sam rekao, pa zašto ja da idem na Perućac, jer tamo su velike, sada je sezona, veliki su guže, nemate gde ni da parkirate auto, nađete mesto. Ja sam onda stao tu, zaboli smo tu, Kiki i ja, kupali smo se, uživali, spremali posle klopu, spremali supicu, prenoćili tu, stvarno predivno nam je bilo. Kako nam je predivno bilo juče, mislim, tog dana i danas i svih ovih dana, mislim, putovanja Srbija, Hrvatska, Slovenija kratko, pa onda Italija kratko, iako je moj plan bio da idem do Lago di Garde. Međutim, ljudi, iskreno da vam kažem, ja sam bio na 10 km od Lido di Ezola. To je bilo mesto Ronchi di Legionare, 15-20 km od Lido di Ezola, i ja tu sam prenoćio i u toku noći mene uhvatila neka nervoza. Paranoja, doviđenja lepa moja. Neka nervoza, uhvatila me neka nervoza i onda sam pomislio, ja treba sutra da krenem do Lido di Ezola. Znam kako je, tamo sam bio prošle godine, prelepo je, more, pa one vrućine, pa vožnja bez klime, pa kasnije treba mi još 100-150 km da vozim do Lago di Garda, odnosno od Verone 30 km Lago di Garda, i tamo sam bio prošle godine, ali nije što sam bio, stvarno sam imao želju tamo da obiđem to jezero, možda čak da odem i na Como jezero koje je nekih 100-200 km odatle, međutim ne. Mene je takva neka panika uhvatila da sam ja počeo razmišljati o svemu. Šta ako se nešto desi, bit ću dalje nego što sam sad. Takva neka nervoza, fobija. Ne, onda sam odlučio idem nazad. Krenuo sam polako nazad da se vraćam za Sloveniju. Nisam imao neki određeni plan, znači hteo sam da idem na Bled i Bohinj. Evo objašnjenja što nisam bio ni tamo. Znači, prošao sam, tu sam prenoćio u Italiju, nekom mestu. Kasnije sam ušao u Sloveniju, pa sam išao, hteo sam da idem tamo Gorici, a mesto Slovenije, a mesto Italija, pa sam tu svratio tamo gde sam kuvao kafu ovim ljudima. Oni su mi rekli, nemoj nikako da ideš tamo preko brda, put jeste kraći, međutim, duže se putuje. Onda sam na njihov savjet išao autoputem, magistralom, autostradom, gde je put duži, ali trebalo bi da traje kraći. Međutim, trajalo je duže jer su ogromne gužve, kolapsi, kolone, stajali smo dosta puta. Ništa, došao sam nekako posle 3,5 sata do Ljubljane, tamo smo kupili neke stvarčice, upoznao nekog dečka koji inače iz Leskovca, čija je žena u Novom Sadu, a žive u Ljubljani već 10 godina. Onda mi on rekao kuda da idem do Bleda i Bohinja. Krenuo sam na Bled i Bohinj. Ljudi,
tamo nema mesta za parking. Mene to mnogo opterećuje, ja sam krenuo na odmor. Znači, ja sam hteo se opustim, da odem, da spavam u prirodi, da negde se parkiram, da nema tu mnogo gužve, da nema tu mnogo ljudi. Jednostavno, ja volim ljude i volim rad sa ljudima, ceo život radim sa ljudima. Ali meni je bilo neophodno da odem, da jednostavno odmorim, da prosto povratim tu energiju, razgradim tu energiju, da budem sam, da budem u prirodi, da budem pored vode i jednim delom sam to učinio. Međutim, na Bledu, pa ljudi, vidjeli se, to je kolona, to se mili, do Bohinja opet nekako. Bohinj, prelepo. Uveče smo stigli tamo, teo sam isto se parkiram nekom parkingu, da, ček samo da idemo za Užice, da, levo. Če da imamo navigaciju, tačno levo, ovdje mi je stop, ovdje mora da stanem. Nezgodno mi je, gledam tamo u ovaj mrtav ugao, ima mali retrovizor, nema nikog. Pre svega bezbednost. Na Bohinjskom sam teo da stanem lepo negde na parking. Svi kampovi, iako se ja ne zalažem za kampove, nisam pobornik kampova, iako kasnije sam uplatio kamp, jer jednostavno sam teo da odem na bazen, da se opustim i tako dalje. Vraćamo se na Bohinj. Svi kampovi puni. Našao sam tamo neki parking, ali neverovatno, oni su sve, sistem su tako uradili, generalno u Evropi, pričamo za Sloveniju, tako su uradili sistem da vi morate sve da platite. Prosto je neizbežno. I neizbežno je da sve platite. Tamo na tom parkingu gde sam bio, gde sam se istuširao, tamo je zabranjeno da se parkira od 9 uveče do 6 ujutru. A dnevni parking košta recimo 10 eura. Nije sporno. Ja sam hteo da platim parking, ali je zabranjeno uveče da ostavite tu, ne možete ni da platite. I ja sam tu stao, parkirao se, istuširao se, pojeo to nešto od klope koju sam ranije spremio i onda je stao neki auto pored mene. Na tom parkingu je možda bilo 5-6 automobila. I dečko je izašao i ja sam tačno znao da ću biti opomenut. I pre nego što je on izašao, ja sam mu rekao, ne, evo idem ja sad, spremam se. I onda je on shvatio to i rekao mi je, slušaj, kao ako hoćeš da ideš, da prespavaš negde, ja kažem, pa hoću neki kamp. Ne, kao kampovi su ti svi puni. Iako sam ja to znao, proverio sam na sajtu. Kaže, ali ako hoćeš, ima jedno mesto 10 km odavde, ima jedan parking na kom ti možeš da ostaneš i da platiš tamo i neće niko da te dira. Mi ćemo kasnije da dođemo u tu kontrolu, ali ti ćeš biti ono kao bezbrižan. I ja kažem, dobro, daj mi lokaciju. On mi da koordinate, ja ukucam i vidim da je to 10 km negde iznad gore na planini. Ok, on je otišao, ja sam rekao za 10 minuta krećem, kao i što je bilo, i ja sam polako krenuo ka tom mestu. Međutim, opet onaj moj osjećaj, intuicija, šta ću ja tu, ko zna gde je to mesto, ko zna ko je tamo, ko zna ko su oni. Mislim, možda sam se ja istripio previše, nebitno, ali to je jednostavno sam to ja. I ja sam onda odlučio da nastavim dalje za Ljubljanu. Idem dalje, pa gde stanem. I tako je bilo, stao sam na nekoj pumpi, tamo smo prenoćili. Ta pumpa se ispostavilo da je blizu tih terme Čatež, gde imam bazene, gde sam ja poslao mail, oni su mi odgovorili da mogu da dođem i onda sam ja otišao, videli ste tamo na te terme. Tamo mi je bio ekstra, ljudi, stvarno, znači ja bih svakom preporučio odmor tamo u Sloveniji. Tamo imate sve, bukvalno je mali kompleks kao jedan manji grad. Imate sve, imate zatvorene. Ja nisam imao pristup sa kartom za kamp koju sam ja platio 2 noći 60 eura. Mislim, imao sam neki popust jer sam se registrovao na njihov sajt, 10% popusta je bilo 59 eura, a 65 eura je generalno regularna cena za 2 noći za kamper, odnosno da, za vozilo, za priključak za struju, za kućnog ljubimca, za jednu osobu. Kažem, za jednu osobu, za 2 osobe je to skuplje, ne znam koliko. I ja sam ostavio 5 eura preko ovom dečku, kao da nisam imao popust jer sam bio zadovoljan uslugom. I ja sa tom kartom sam imao ulaz na otvorene bazene i akvapark, videli ste.
na zatvorene bazene mora dodatno se plati, tamo imate termalnu vodu i tako dalje. Imate radnju, imate poslastičarnicu, kazino, da rentate bajk i tako dalje. Imate da iznajmite bungalow pored jezera, na jezeru, naravno proporcionalno cene su više i tako dalje. Ja sam njih na kraju pitao da li ja to zimi mogu da dođem u novembru, decembru. Rekli su da nema nikakvih problema. Čak su mi neki ljudi tamo koje sam upoznao rekli da zimi tamo je mnogo lepo. Prosto je prelepo. Tako da to je to, drugari moji, ne bih više da vam oduzimam vreme. To je to što se tiče ovog serijala, ove avanture putovanja gore po Evropi. Stvarno mi je bilo prelepo iskustvo, odmorio sam lepo. Sada se naravno vraćam za Kragujevac, vraćam se nekim dnevnim uobičajenim aktivnostima. Praktično je kombi moja druga kuća i koristim njega za putovanje, odmor i tako dalje. Sam sam ga celog napravio, bukvalno sam celog, sve je moja kreacija, moj projekat, moja zamisao, po mom osjećaju, što bih ja rekao. Eto, ovde je očajan put, ovde moram da usporim bukvalno u treću brzinu. To je to, ljudi moji, pozdravljam vas mnogo, hvala vam vama koji pratite moje videe. Vidjet ću kroz mjesec dana, možda opet odem na neko putovanje, moj čak plan bio i Grčka, vidjet ću, čućemo se, vidjet ćemo se, puno vam hvala, veliki pozdrav. Evo, svratili smo malo ovde, nisam mogao da prođem, a da ne stanem. Spomen kompleks Kadinjača. Sad ću gore da prošetamo, da vam snimim malo kakav je to pogled. Tu smo do spomenika heroja Kadinjače. Sad ću da vam snimim da vidite kakav je pogled. Ko te Užice ne bi voleo, i bol i radost bio si grade. I ko bi tebe sad preboleo, bunom zasejan crveni sade. Neko će pasti, neko će doći, oj grade druže, oj grade rode. Biće još patnje, a sve će proći i bit ćeš rumen od slobode. Evo, ljudi, da vidite koliko je ova naša zemlja prelepa, koliko nas veže tužna istorija, ali mi se i dalje kao narod držimo. I sve... Evo, sreli smo drugara iz Kragujevca, krenuo je sa porodicom. Eno su dole, neverovatno, sreli smo se ovde na Kadinjači. Krivo mi je, mislio sam da sam snimio razgovor, međutim nisam. Koliko mi je sad krivo. Kaže ona, jel ima kafe? Ja kažem, ima samo turska. Krenuo je sa porodicom na Taru. Na Taru ili Zlatibor, 5-6 dana. Pa super. Planine su super, leti, ja volim. Nekako sad, od prošle godine kad sam bio u Italiji, gore, sever, na ovom jezeru Lago di Garda, rekao sam, kakvo more, samo jezera. I stvarno, znači, ni ove godine nisam bio na moru, možda stvarno odem do Grčke. Sad možda za koji mesec, vidjet ću, u septembru, tamo september je lep za odmor, ja volim. Uglavnom sam u septembru i bio na moru kad sam išao. Evo ga ovaj majmun ode dole. Vi ga gde on ode? Vi ga. A on uživa, on je srećan, vidi ga, ljudi, vidite. Ali prelepo. Prelepa naša zemljica mala.